U julu se nastavlja dijalog između Beograda i Prištine, tokom kojih dve delegacije pokušavaju da pronađu rešenje za slobodu kretanja i carinski pečat, ali se dogovori poništavaju zaoštravanjem situacije na Kosovu. Administrativni prelaz nadleteli su helikopteri, a potom se čula i rafalna paljba. Mi smo evropski narod. Ovo nije geto. Sada idete pravo tamo. Naći ćete 7 km ima da putujete. Naći ćete krivo drvo, otale idete uz brdo do prve kuće. I tu je prva kuća. I tu je prva kuća. Nije bilo nimalo lako, zaista. Bilo je jako opasno zbog životinja šumskih, a i ovo selo se nalazi na administrativnoj liniji sa Kosovom. Da bi stekla status kandidata, Srbija mora uspešno da obnovi pregovore sa Prištinom, omogući rad Euleksa na celoj teritoriji Kosova i ukine paralelne strukture vlasti na severu. Meni je 4 ministar spoljnih poslova Europske unije. To nisu hteli da kažu zvanično, ali meni su četvorice rekli vi morate da budete svesni da vi u Europsku uniju ne možete da uđete bez punog formalnog priznanja nezavisnosti Kosova. Nastavljamo da pratimo situaciju i spremnost Srbije u težnji da ostvari svoj cilj i dobije status kandidata 2012. godine. Kada bi nas jedna ovakva odluka pokolebala, nam bi smo pokazali veliku slabost. Ako Srbija, koja je uradila sve što je uradila za poslednjih 11 godina posle Miloševića, nije zaslužila da dobije status kandidata, onda ja ne znam koja druga država u Evropi to zaslužila.